sam Zeku, video sam Zeku. Kakvog Zeku? Pa Zeka je već bio, ti zafrkavaš mene, bio je Ma Zeka. kakvi, Zeka ponekad dolazi jednom, a ove godine dolazi 2 puta. Dva puta? Da, i 2 puta moraš da budeš dobar, video sam Zeku. Stani, Boni. Šta je? Pa moram da razmislim, da li sam ja 2 puta bila dobra. Jesi? Ja mislim da jesam. Super, i ja sam bio dobar 2 puta. I šta onda radimo? Čekamo ga. Čekamo Zeku. Čekamo Zeku. Evo mene opet, da vam poželim srećne uskrsnje praznike.